Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate kanal Kuhinja Valentina Mašković. Danas ću pripremati jedne predivne postne pljeskavice. Kao što vidite imam ribe ispred sebe, pa ću praviti riblje pljeskavice i jedan lep, a jednostavan obrok u vreme posta. Šta mi treba? Ja tu imam kilogram očišćenog krompira i sav krompir stavit ću u jednu posudu. Tu ću dodati ovako 2 do 3 grančice celera i dodat ću negde oko 300 grama ovako cele šargarepe. U to ću staviti ovako 1-2 listića lovora i 1-2 ravne kašičice soli i pustit ću to da se lepo obari. Nakon što se krompir i šargarepa obarili, izvršit ću ih ovako da ih procedim. Štapičice celera ću ostaviti. Krompir i šargarepu pustit ću da se malo prohlade, a za to vreme uzet ću ovako, ja sam odabrala morsku ribu oslić koju sam skinula kožu, ali normalno nije isfiletirana, tako da kost ima unutra. Ispustit ću u ovu istu vodu gde ima normalno i soli. Pustit ću je da proključa, ja tu imam negde oko 700 grama otprilike ribe i pustit ću samo nekoliko minuta da proključa da bismo mogli da skinemo kosti sa ribe. Dovoljno je nekoliko minuta da riba bude gotova, da se može odvojiti lepo od kosti. Prebacit ću ju u jedan tanjir da se malo prohladi. Kao što vidite, oslić sam očistila od kosti. Krompir i šargarepa se već prohladila, ocedila lepo i prohladila. Ali meni nije sve potrebno za riblje pljeskavice. Potrebno su mi nekoliko krompira, jedno 3 do 4, zavisno od veličine. Ovako. I nekoliko šargarepa. Dalje što nam je potrebno, jedan crni luk. Crni luk trebamo što sitnije izrezati. Zato ću ja iskoristiti ovog secka i stavit ću da crni luk baš onako sitno iseckam. Crnom luku ću dodati oslić. Možete koristiti neku drugu ribu, možete kombinirati, možete koristiti plavu ribu. Ja sam odabrala oslić, a vi po želji. I to ću zajedno usitniti sa crnim lukom, ali ću dodati, pošto se šargarepa teže pasira, dodat ću i šargarepu, tako da se i ona zajedno izblenda sa ribom. Ovako, preostali krompir i šargarepu stavit ću u jednoj taviji. Sad zavisi koliko ste pripremili, za koliko osobe. Možete manju ili veću. Ako obaren u slanoj vodi i krompir i šargarepa, izrezat ću ih ovako na veće komade i staviti u pouljanu posudu. U izrezani krompir i šargarepu dodat ću još malo ulja preko. I možete dodati začine. Ja ću dodati malo bibera, malo praziluka u prahu, suvog, malo karija ili kurkume, šta više volite, ako ne izbacite.
malo peršuna i možete dodati, ja ću dodati ovako belog luka u prahu, vrlo malo, jedan prsohvat. Jednostavno samo to promešajte i možete ubaciti u rernu. A za to vreme ćemo pripremati pljeskavice. Evo ovako, par krompira koje sam ostavila, ispasirat ću. Ispasirano u krompiru dodat ću ribu, šargarepu i luka, normalno sve ono što sam izblendala. Dodat ću peršun, list, biber, začine dodajte po svom ukusu normalno. I dodat ću ovako, ja tu imam suvog povrća, sušenog, normalno, praziluka, malo crnog luka i belog luka. Osim toga dodat ću jednu i malo ovako više, pošto je ovo mala kašičica soli. Dodat ću ulje, 100 mililitra, ne više. I onda ćemo lepo to rukom izraditi. A ovako vidite, namirnice sam sjedinila, ali ipak pošto je to posno, možda će da vam se raspada, jeste koskice. Zato ću ja dodati u tu smesu polovinu praška za pecivo. Otprilike 50 mililitra mineralne vode. Jedno 2 do 3 kašike prezle, pa ćete ponovo sve to zajedno sjediniti rukom. Kao što vidite, za pravljenje pljeskavica ja koristim kalup i peći ću ih u rerni jer je mnogo bolje po meni. Mnogo manje upije ulja. Vi ako nemate kalup možete iskoristiti, izrezati neku plastičnu flašu i jednostavno napravite, puno je lakše i jednostavnije, a dobit ćete i poput pravih onih iz prodavnice, iz marketa pljeskavice. Jednostavno samo ubacite u kalup, ravnomerno rasporedite i izvučete. Evo, ako vidite kako sam ih ja oblikovala, možete i obično rukom, ako baš ne želite da su ovako pravilne, možete jednostavno da ih oblikujete. Premazat ću ih preko uljem. Rerna je već zagrejana jer se povrće peče u njoj na 200 stepeni. Povrću je bilo dovoljno taman toliko vremena koliko smo potrošili za pripremu pljeskavica i ubacit ću ih da se peku. Ovo je sve skoro bareno i riba i povrće i bit će dovoljno jedno 15 minuta da se one ispeku. Kao što i sami vidite, povrće koje je bareno je malo zapečeno u rerni, pljeskavice posne normalno od povrće i od ribe su gotove. Verujte, ne samo da lepo izgledaju, nego su i predivnog ukusa. Jedino ovako možete ih uzeti u ruke i pogledajte kako to predivno izgleda, zaista. Ukusno, mirisno, za one koje poste ili žele jednostavno da se ovako hrane. Ovo je jedan zaista predivan obrok, ukusan. Evo se. Dragi moji prijatelji, to je bilo za danas. Ovo je moj predivan ručak, predivan predlog za sve pratioce mog kanala. Ja vas puno pozdravljam i vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada jedno veliko ćao prijatelji!